deca idu u predškolsko, dobro, tamo se ništa novo ne uči, slova, Da, to je samo brojevi, stupovi i tako dalje. Posle dete kreće u prvi razred od 6. ili 7. godina, tako nešto. Pa neko krene sa 6, neko sa 7, sad. Pa jeste, da, zavisi od godišta, tako da. Pa vidiš, mi smo krenuli sa 7. Da. U osnovnoj školi od 1. do 4. razreda kod učiteljice uče se, u početku smo uči slova, brojevi, malo do 100, onda cijela azbuka na pamet, možda i abeceda, nisam siguran da se abeceda uči, ali uči se sigurno. Onda... Da, ne, abeceda, da. Da. Mislim da se uči i o Vuku Karadžiću, ali nešto malo samo. I onda neke rečenice i onda tu su i priroda i društvo ili sve to kod nas, ja mislim. I onda od 1. do 2. je sve to kod nas, ja mislim, a od 3. do 4. je kako se zove, čuvari prirode, tako nešto. Dobro, nebitno, tamo se uči, ja se sećam da smo napolju učili senka kako ide. Staneš i ispružiš ovako ruke i noge i onda vidiš kako će senka da ti ide. To je dobra vežba za ove buduće astronome, astrofizičare, zašto oni moraju da znaju dosta. To je neka početni koraci u fizici, tako reći. I onda, kako se zove, uči se o biljkama, o društvu i tako dalje. To je malo dosadno, tako da pređemo na zanimljivo od 5. do 8. razreda. Dobro, to normalno, vrtić, to je socijalizacija, da se ti sa društvom upoznaš, da vidiš kako je šta. Da, društvo, socijalizam i tako dalje. Posle neko osnovno obrazovanje, matematike i to Od 1. do 4. tad se već dosta se razviješ sa svojim vršnjacima, već vam se razvio mozak, možete u višim temama da pričate i tako dalje, neke važnije teme. Susrećete se sa ocenama i tako dalje. Od 5. do 8. tek kreće zanimljivo vreme. Priča se da je 5. jedan od težih razreda i jeste. Da, upoznaješ se sa mogućnosti sa novim učenicima zato što se odeljenja se mešaju, ali naše se nije pomešaju, samo naše. Da, učiteljica nije htjela naša da se meša i tako. A kod nas službe nas stavili da se meša? Da, nikad se ne zna. I ako se pomeša, onda se još više se družiš sa novom decom, zašto je teško? Pa baš zbog toga što upoznaš se sa novim učenicima, dolaze i učenici sa sela, sa seli male opštine iste od grada, više dece i onda tu dolaze i nastavnici, stroži su od učiteljica i moraš da ih pamtiš, i najteže novi predmeti. Znači sve to kod nas i čuvari prirode, to je podeljeno na biologiju, geografiju i istoriju. Da. Fizika se ne dobija, fizika se tek u 6. Da. Tehničko se valjda, ili da, ima i tehničko. Tehničko mi neka uopšte smisla. Znači ti kad imaš u jednom delu godine, ti kad imaš matematike i geometriju, šta će ti tehničko? Pa tehničko je da buduće inženjere i tako dalje mora da nauči da kodiraju, ali to je sad nebitno zašto ima sve se uči preko kompjutera. Da, normalno. Da, sad treba to da se spoje informatika i tehničko. Informatika po meni je i bitna i nebitna, ali dobro, nećemo sad o tome. Sad je glupo što prvaci dobijaju informatiku i njima će da bude lakše i onda njima će lakše da bude od 5. do 8. ako biraju neke internacionalne tehnologije ili tako nešto što je vezano za kompjuter, njima će bude još lakše nego nama. Da se vratimo na predmete, rekli smo da su podeljeni predmeti i teži su. Ima dosta da se uči, dosta gradiva, deca tada ulaze u neki rani pubertet.
tim godinama, 12-13 godina, to je za to vreme još rano. Ti, Da. to ima neki i slučaj u našem odeljenju i, na primjer, neko priča, ima 12-13 godina, šta bi njoj radio, šta će ovoj da radi. Da, to je taj prlja bum i onda malo si onda ometut od učenja i imaš neke malo lošije ocene i tako dalje. Tu kreće ono zaljubljivanje, pa što mi se sviđa kod roditelja dođe pa te pita ili ima neka devojka u školi ili neki dečko ili on, pusti ti mene bre da ja učim, kakva je sad škola. To ja sad kažem ovim mojima ili tako dalje. Nemam sad ja vremena za to, to je slepo, ali šta će meni to da donese, to su sve gluposti i kad krenem u srednju školu sve jedno će to da se raspara, znaš. Ali vidi sad, ti sad generacija koji su rođeni 2010. Oni već sad počnu da gledaju pornografiju. Znači, nema još 10 godina on gleda pornografiju. Da. Ili ako ima starijeg brata, pa stariji brat gleda pa kao vidi od njega, pa tu tamo svašta krene. To je to period prljavog uma, što ja volim da zovem. Jeste. Evo ima i to je taj period od trećeg razreda pa nadalje upoređivanje. Zašto sad upoređivanje? To svakom detetu padne na pamet, kaže, a koliki je tvoj, koliki je moj, koliki je od ovog, koliki je od ovog. Da. I onda kao, ako neko nije u nekim fizičkim sportovima ili tako nešto, neke fizičke aktivnosti, onda oni njega podcenjuju i ono, i on je kao gluplji u tim stvarima i ti sad znaš da li on gluplji u tim stvarima ili ne znam o seksu. Znaš to vreme nije, da ti podcenjuješ neku, na primjer, ako ja ne volim sport, što bi ti mene podcenjivo, ako sam ja više privržen, na primjer, geografiji, istoriji. Da. Pa pređi ja da živim od moje geografije nego ti od tvojeg sporta. Jeste, da. Znači, rekli smo, razvit će ovo Ti tema. koliko treba da izdržiš, ti koliko trebaš prvo da treniraš da bi uspeo tu neku tvoju sportsku karijeru. Da. To je ono što smo pričali, to je teško, to je znoj i krv, nije to. Kao što oni kažu, ja ću budem sport, sad budem baler, ono, to dođe i prođe. Ma to su neke dečije zemlje. Da, od 7. do 8. razreda deca razmišljaju šta će da upišu, koju srednju školu, koji smer za njihovu budućnost, roditelji tad se malo zabrinu, tek tad da kažemo da brinu o ocenama svog deteta. Daj, ovo ćeš da upišeš, ovo ono, u većini slučajeva, da ne kažem, ajde da kažem u 60%. Tvoj otac je građevinar, i on hoće sad tvoje dete da pošalje u nešto što je povezano sa građevinom. Da, ti to ima i neki slučajeva da roditelji... Sad ćeš ti to da završiš i ti ja će da otvorimo neku firmu, kao. To je sve lepo. Valjda te samo da odluči, a ti mu daješ neke predloge i vetar uvejde. Da. To je to. Dete samo će da odluči. Normalno, ja svoje dete ću da kažem odluči kako ti misliš da je tebi najbolje. Neću se tebe da... Primer, vidi, ako sam ja završio geografski fakultet, što bi ja tebe terao da to završiš ako ti to ne voliš? Da. Ili ako... Ja volim geografiju, možda ću onda volim fiziku, matematiku ili kako nešto. Ili ovo je problem, na primer, ti si neki obrazovan čovjek, imaš master ili doktorat ili tako nešto, ajde da kažemo da si nastavnik i tvoje dete postaje vrlo dobar, znaš, nije kao ti što si bio i ti si kao pod navodnicima osramoćen. To nije lepo da kažeš da te sramota od deteta. I ako ide malo lošije u školi, a ti si nastavnik, ti znaš kako to ide, ti mu valjda pomogneš kako da poboljša ocene. Ne mora ni da znači da je taj nastavnik imao sve petice, na primjer četvorke, petice, možda. Nije, ali opet stajao je na dve noge, tako da. Ima sad to neko, na primjer, ja radim u školi, imam svoje dete i kažu oni, pa ti pomažeš svom detetu, ti mu poklanjaš ocenu, on te tebi ne mora da znači. To može da bude, ali ne mora da znači.
mogu da bude, ja bi možda tako, ali što uče i drugi ti. Da, nema potrebe da napadaš dete čije je otac ili majka radi u istoj školi i isto predaje nam. Meni je najlakše da ti ja upišem peticiju iz, na primjer, geografije. Šta ćeš ti posle da znaš? Nećeš ništa da znaš, ja ti samo poklanjam ocen. Na primjer, i nastavnik isto može da uđe u neke probleme zašto on tebi pokloni ocenu, a ti posle na prijemnom nisi pokazao to svoje znanje. Da. Vidiš da je poklonjena ocena i oni će kao njemu da kažu si ti njemu poklonio ocenu, ovo, ono i onda tu neki problemi nastaju. Na primjer, ja nekom učeniku poklonim, pa on kaže roditeljima drugog ceta, pa onda ti roditelji drugog žale, a što mogu i tako dalje i tako dalje. Da pređemo onda na srednju školu. Upis. Uspešni učenici, pređemo na Vukovce. Vukovci imaju prednost da će da upadnu u dom i da će da upadnu u istu školu pre nekih učenika. Mnogo ljudi priča da Vukovci, svaki Vukovac će da padne, to mu ne znači ništa što ima sve petice, ovo ne mora da znači, može, ali ne mora da znači. Upišu se, na primjer, u dom. Dom je malo, nije opasno mesto za ove, nema nikakvi lopovi ili tamo zašto policija čuva, ali opasno mesto zbog vršnjaka, srednja škola, mrte, ovo, ono, krenu, sad misle, oni su u drugom gradu, u domu i sad misle da mogu da rade šta hoće. Ja toliko te domove ne podržavam, zato ko zna šta oni rade noću. Odu, spavaju, dođe iz ove sobe tamo i ko zna šta sve rade. Da. Ko zna šta rade oni. Neki koji nisu u domu uzmu stan, na primjer, i posle prvog tromesečija i tako nešto, lošiji učenici koji su u domu izbacuju se iz doma, ne iz škole, samo iz doma i ti posle možeš da uđeš u dom. To je ta caka. To što ne znači da ti ne možeš da upadneš, ne mora znači da treba da odustaneš od te škole. Stisnu se malo, odiš u taj neki stan, neko prenoćilište i onda imaš šanse da upadneš posle nekih meseci. U srednju školu ti je neki najvažniji deo u životu. Ti po tome odlučuješ šta ćeš ti posle da budeš u svom životu, karijeru svoju. Da. Tad su 16. godine, 17. priča se da je to idealno vreme za seksualne aktivnosti, razmenjivanje genitalija i tako dalje. Kao što si ti rekao, ne zna se šta oni rade tamo u domovima, možda kažu imamo policiju, čuvamo decu, ali ne bude 100% tačno tako. Pa dobro, 17. godina, to već toliko i nije rano da ti vidiš da iskustiš to kako i šta. Da, za ove devojčice su prošli kroz menstrualni ciklus, tako da mogu da imaju seksualne odnose. Pa neke devojčice to već sa 15-16 godina, tako da... Da. A pogotovo sad u ovim vremenima, 21. vek, pa deca sve ranije upadaju u pubertet, tako da ne može znači. Tu imaju nekim slučajevima da dete upadne u depresiju, to nije retko. Najbolje ne može da se izbegne depresija, kao što sam rekao, depresija ne bira da li si bogat, srećan i tako dalje. Jedini način da izađeš, pa ima neke terapije, neke pilule, neke tablete da se imaju neke. Da, ali inače moraš ti sam da je pobediš, znači tu ne postoji nikakvi tretman koji može skroz da se otarasi depresiji, znači tu samo ti možeš nekako. I uz pomoć prijatelja, isto tu su ti prijatelji mnogo bitni. Prijatelji, njima što obratiš uvek kad imaš neku porodicu. Da, jedan od problema su veze, znači momak, devojka, ušli vezu, ovo, ono, i onda, na primer, ona te posle i ti, pošto si ti nju voleo toliko i ti posle zbog nje upadneš u depresiju. To sam htio da kažem, jest, da. To ne mora da znači, može da se desi da to traje i do
to su ti problemi i tako. Tu mora da se pazi najviše prva godina. Kad proguraš prvu godinu, posle možeš i drugu, treću i tako dalje. Jeste, Ovi prva je koji jeste prva je najbitnija i posle ko upisuje trogodišnju školu, to su uglavnom zanatlije ili tako nešto. Kod njih je, neću kažem da je lakše, za njih je isto teško to, ali isto mora da se uči. To što si ti sad kao zanatlija ili tako ne mora znači da ti ne treba da učiš, treba da se uči svejedno. škole većina upisuju ovi slabiji učenici koji nisu postigli taj neki uspeh koji... Da, ali opet ne treba oni da se, kako se zove, da se podcenjuju, zanat je uvek bitan, uvek. Naprimjer, tebi pokvariti se neki kablovi ili tako nešto, ili ti pasovi sklize kablovi, tako koga će pozoveš električara, šta je to? To je zanat. Neko je, na primjer, i hteo da upiše četvorogodišnju srednju školu, ali nije imao dovoljno bodova, da upiše. Da, je. Sve zavisi od proseka i osnovne škole. To ti je najbitnije. Pa je, prosek, da. Znači, da bi ti upisao nešto... Da, nismo spomenuli u osnovnim školama ili uglavnom inače da niko ne obraća pažnju na tebe, nastavnici pogotovo. Uradi ovo, ono, možda imaju jednog, ovo će uvek da bude i uvek će da imaju omiljenog učenika. Zašto? Zato što on uči, trudi se, tako da. Nije on njima omiljen pa sad da im pokloni ocjenu ili da ih tretira kao svog sina ili nešto, ali jednostavno vide da imaju neki uspeh i hoće da ih poguraju kako bi uspeli da upišu svoju, da bi upisali školu koju žele. To je drugo, ako ti hoćeš da pomogneš učeniku, da bi on upisao srednju školu, to je drugo. Da. A ne, ti sad, a ima koliko sam puta čitao u novinama, Osmak imao seksualno iskustvo sa svojom nastavnicom, nije bitno. Da, to ima dosta. Za vreme Tita i tako dalje, to se krilo, i seksualni odnosi, to nije bilo po novinama i tako dalje, nije smelo da se izveštava i tako. Ma ne, to nije ni smelo u vreme, odmah se... Da, deci nije smelo da se priča, nisi mogao da imaš seksualne odnose sa nekim neprijateljem i tako dalje. Neprijateljske države. A danas deci treba da se priča to. Nastavnik, na primjer, ima 50 godina, učenici ima 14, znači to ti je 36 godina razlike. I kako ti možeš da zamisliš odmah na streljanje, pod mač? Pod mač, da. Šta sam teo da kažem, to je sedmica. Dobro, 15. Pa jeste to. Šta je dalje? Šta može dalje pričati? Pa šta dalje može? Na primer, devojčice su ugrožene, ja bih rekao. Ima dosta ovih dečaka koji su malo poremećeni, što smo, opet se vraćamo na najprljav put i tako dalje, i ima pipka devojčicu pa je onako, znaš, Seksualno zlostavljanje, to... da, pa je mrtlja malo pa, znaš, pa... To je već seksualno. Da, krene kao malo pa posle da dođe do nekog seksualnog odnosa ili nešto, da, dodirivanje nekog, kanje mrtljenje ili... Da. To se inače dešava u 8. razredu, ima neke, vidiš da se grle ovo, ono, nema ništa od toga. Da. Nema ništa od Nije toga. ti sad, što bi ja, na primjer, kupim čokoladno mleko. I prvo ga ja pijem, pa ga pije drugi, pa treći, pa četvrti, i posle ja sedim. Da, to ne ide tako. Ja posle sve njegove bakterije pokupim. Jeste, da. Što mi treba? Šta će mi treba? Da skupljam
dobro, to lepo je da se deli, niko ne kaže da ti nećeš da deliš tada, ali opet ugrožavaš svoje zdravlje. Mogu ja da delim, ja ću rado da podelim. Pogotovo sad, na primjer, pogotovo sad kad se budemo vratili u škole, ovo posle raspuste, ako budemo išli u školu, ako budemo išli online, znači. Ako budemo išli u školu, devojčice ovamo grle se i ovo ono, posle kreće to što si ti rekao, ja pijem iz flaše, pa ti piješ iz flaše, pa... A baš sad na vreme ovog virusa. Ma dobro, ja ću da podelim s tom, ali čisto ovim rukama sa bakterijama, ko zna kakvi... Da, mazio si neko kuće tamo, neku džukelu i posle ti piper meni sad smo... Si ti radio tokom odmora, možda si pišao, možda si ko zna šta si radio i posle... Da. Da pređemo onda na fakultete. Da. Fakulteti. Jedan vrlo bitan period zato što ti si tad svoj čovjek. 18 godina, 20, ovo ono. Oni traju koliko inače? 4 godine. Tako pa 4, ne baš kako ću doktorat, pa posle. Ne mora da se ide na fakultet, možeš da radiš i za dobru platu i bez fakulteta. Ali ako kreneš sa fakultetom, i posle možda uzmeš i master i tako dalje. I to je 2 godine ili tako nešto. Ali ako završiš fakultet i imaš diplomu, ti si posle, možeš lakše da nađeš kako se zove, posao. Šta će meni? Ja ću da radim u osnovne škole, meni ne treba doktorat i master. Šta, to mi ne treba? Ne treba, da. Baš ako ću da radim na fakultetu, onda već... Pa ti već treba i univerzitet i to. Jer kod nas ima neki Oxford ili Harvard, tako nešto. Pa ima toko slično nečemu, ali baš kao Oxford i Harvard ne. A pa da. Ima priliku da odem, zato što dosta naših studenta idu tamo na Oxford i Harvard. Baš ko ima priliku svakom čast koji uspio da upade na Oxford. Da. To ima najviše ima po Engleskoj, tamo Oxford i Harvard i Amerika i tako dalje. Pa te razvijene zemlje kod nas, to je propalo. Pa da, to je već prevelik nivo obrazovanja. No, da se vratimo mi na fakultet. Tad uglavnom se uzimaju stanovi, ja koliko znam. Nisam siguran da li mnogo njih ide u te neke domove, ili to, iako idu skuplji su sigurno, nego za srednju školu. Kao što smo rekli, ti si svoj čovek, tad sigurno imaš i vozačku dozvolu, imaš i možeš da pušiš, niko ne može da ti brani, to je svoj čovjek što se kaže, ali neki su i dalje naivni, ponašaju se kao deca. Da. Ima i tih. To što su sad oni 18, 20, ne znači da su oni sad mnogo pametni ili nešto, kao uđu na te škole sad. Imaš mnogo onih koji se napiju, pa uđu u kola i voze se i eto ti završe negdje u neki kanal ili nešto. Da, i pa kažu sudbina, pa koja je sudbina kad si ti napio? Znaš, kad sudbina kad si ti buzdovan jedan i piješ sad tamo i onda ćeš još da se vodi. I ti njegovi kažu, tamo je bila sudbina, tako mu je bilo suđeno. Pa sam bilo suđeno kad je pijan se u kolu. Jer suđeno, baš njemu suđeno. Ne bi njega Bog tek tako kažnjen samo zbog pića jednog, da on sam sebe kaže. A jeste. Ako je to tek tolike škole, znači čime završite tolike škole mora da nije toliko grešan ili tako nekako. Ima, na primer, nekih slučajeva i ovde kod nas u Srbiji pošalju roditelji dete na fakultet i kaže ako ne završi sa svim desetkama, nemoj da se vraćaš kući. A ti, na primjer, nemaš i onda tu dolazi do samoubistvenih ideja. Jeste, da. Kao šta će da mi radi ako se ja vratim kući, ja nemam sve desetke. Fakultet možda se završi i osmicama isto, što da ne. To ti isto kao, pa nije kao četvorke, ali između kao ono kad ti kaže između četvorke i petnice. Tako da. Da, sve jedno da budeš odličan na kraju, ali, znaš... On zna da nema gde da ide,
nema rodbinu tu, nema gde da ode, a nema ni pare. I onda, a kući ne sme da ide, i šta onda da uradi? Ubije se. Ubije se, eto. Ima i onih koji, ispiti, znači da li ćeš ti da ga predaš na vreme ili ćeš malo da zakasniš pa ćeš da ga predaš ili će da ti se nakupe i ti ne znaš šta da radiš onda. Ja bi to uvek na vreme. Pa na vreme, ili baš zakasniš neki dan ili tako nešto, to nije ništa to. Znači, Dobro, trebaš neko obrazloženje da imaš da bi ti ne moraš ti, ni oni ne očekuju od tebe na vreme skroz, na primjer, nekih 3-4 Ali dana. zakasnio, ti si zakasnio da predaš i on te pitao zašto. Pa kažeš, ja sam ti jamčio sa društvom, zapili smo se. Znaš kako to glupo zvuči, eto, da. To je taj problem. Ja sam u krizi, nisam imao pare za cigare, nisam imao da kupim cigare, pa nisam mogu ništa da radim. Da. To je to. Neki ima, na primjer, ostane im 2 ispita ili tako nešto i oni odustanu, kao, ne mogu ja ovo. Ali imaš A ostalo ti 2 ispita ti ostalo. I onda upropasti naš svoj život i šta? Da. Neki još tako odustanu i posle misle, sad ne mogu da se zaposlim, pa imaš srednju školu. Naprimjer, ti ako si odustao, ti možeš posle da se vratiš, da dovršiš još te 2 godine. Nema veze. Pa možeš, ako nećeš da se vratiš, imaš srednju školu završenu i ti se zaposliš. A jeste, ipak je. Ja završim dobru srednju školu, da mogu da imam ja dobro platu toga, pa baš ako ne uspio Pa možeš. Baš ako ne uspio na fakultetu, imam ja opet srednjoškolsku diplomu i mogu da radim. I posle nekog vremena valjda možeš vanredno pa da se vratiš. Da, do kvalifikacije. Da, i dovršiš to svoje. Ako ne počne iz početka, šta ima veze. Da. Znam. Eto. Pa dobro, to je to, ništa, onda ću ja ovo da izbacim. Pa ti kad budeš imao vremena,